U Domu zdravlja u Nišu pušten je u rad novi digitalni rentgen aparat. Ovo je donacija Ministarstva pravde. To je velika stvar, ne samo za Dom zdravlja Niš, nego i za klinički centar. Jer kliničkom centru ostavljamo mogućnost da one krucijalne, najteže povrede ili najteže preglede kojima se rentgenskim pregledom mogu videti, mogu nesmetano da rade, dok sve ostale preglede koji su tipa fisura, fraktura, tipa nekih abdominalnih kolika, napada žučne kese i slično, mogu na jedan vrhunski način da budu sagledani u Domu zdravlja Niš. S ovakvim aparatom možete snimak direktno da prosledite beogradskom VMA najboljim radiolozima koje naša država ima, da bi on dao svoje mišljenje ako je neko urgentno stanje. Nabavka novog rentgen aparata znači i značajno smanjenje liste čekanja u narednom periodu, kažu u Niškom Domu zdravlja. Mi smo do sad radili na aparatu koji je star 35 godina. U poslednjih 5 godina pokušali smo da ga modernizujemo. Uspeli smo u toliko što smo ga digitalizovali. Šta to znači? Njegovu analognu sliku preko jednog posebnog uređaja pretvarača, digitajzera takozvanog, smo pretvarali u digitalni signal i slali na radnu stanicu gde radiolog čita snimak, gleda snimak i čita nalaz, čita snimak i piše nalaz. U poslednje 4 godine Dom zdravlja u Nišu je kupio 3 ultrazvučna aparata. Time je osmomesečno čekanje smanjio na 5 do 6 dana. U planu je kupovina još 3 aparata, od kojih je jedan aparat za laboratoriju.